u novoj epizodi. Zvao je Andrije Bošnjak. On je moj prijatelj, poznanik. Ne brinite se, ležit ću bogati vaše dete. Šta je bilo? A, Vakica u bolnici. Molim? Šta radi ovaj? A? Si mi ti izgazio od dena? Jel? Ne. Si mi ti izgazio od dena? Luka, smiri se! To je šta te pitu? Luka! Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.